You are now muted. Dobrodošli na još jedno Tilda predavanje. Nastavljamo rad sa Frinitom i nastavljamo danas ćemo da pogledamo šta su nam ove neke role i čemu nama to služi, kako ćemo dalje raditi sa time. I da, to je to. Mi smo do sada napravili neki blog, tu smo napravili par endpointa za kreiranje bloga, za dobijanje tog bloga, editovanje ili izlistavanje bloga po useru, dodali smo da li je blog postovan, tj. Publishovan, da li je javan ili nije. Radili smo malo sa kverijima u Piviju da dobavimo te podatke. I sada sljedeća stvar koju ćemo da pogledamo su naše role, ili ti prevod na srpskom, ubacite u daljem tekstu. Šta je poenta? Ako razmislite da sad ne pravimo lični blog, nego pravimo sajt koji će imati više usera koji će moći da postuju svoj blog. I naravno mi moramo imati tu nekog admina, u najčešćem slučaju. Ideja je da različiti useri imaju različite dozvole, jel te, na samoj aplikaciji. Admin može da radi uglavnom sve, možemo da imamo i nekog poluadmina za neku, na primjer, ako imamo neku tehničku podršku, pa onda čisto imamo nekog mini admina koji će možda moći da uredi neke stvari, ali opet da nema punu kontrolu ili šta već. I imamo nekog najobičnijeg usera koji može da napravi blog, koji može da obriše blog i tako dalje. Da obriše svoj blog, naravno. Dok bi admin mogao da piše, briše tuđe blogove i da radi šta god sa tim podacima. E, tu nama ulaze role. Ideja je da ne bi morali za svakog usera da definišemo stvari. Mi definišemo jednu rolu koja nam kaže svi korisnici koji su član ove role, oni mogu da rade to i to. Ako ste upoznati sa Linuxom, imate sličnu situaciju sa grupama, pa naravno kada ubacite nekog u VL grupu, on često ima dozvole za da koristi sudo ili tako nešto. Slična je ideja ovdje da imamo neku rolu gdje možemo da ubacimo neke naše korisnike u rolu gdje ima određene dozvole. Sada, kada kreiramo usera, on neće, možemo staviti da je automatski član neke role, a sad zavisi ako kreiramo admin usera, možemo to izmanipulisati nekako. Poenta je za sada zamisliti da imamo nekog admin usera, imamo nekog običnog korisnika koji naravno mogu da rade različite stvari. U Frinitu su već, jel te, napisane te manipulacije rolama, a ako odaberemo ovdje da izlistamo role, ja sad nisam siguran, evo kliknem execute, da li sam ulogovan, nisam, dobro, tako da ću otići skroz gore u Swaggeru i da se autentifikujemo da bi mogli da pogledamo šta se tu dešava. Ovako, admin i secret execute, ulogovali smo se, ajmo sada to da zatvorimo i da pogledamo role. Sada kad radimo execute, po defaultu mi nemamo ni jednu rolu. Zašto? Pa Frinit nije pretpostavio kakve nama role trebaju i šta ćemo mi da radimo sa njima, ali kao što možete pogledati ovdje u example value, kako bi to izgledalo. Naša rola ima Dašimo, nema primjer i naziva rola zato što je to na tebi kako ćeš da ih nazoveš. I kada kreiramo rolu, vidjet ćemo posle, nama treba opis role i treba nam naravno ime. I ono što rola sadrži je neku listu usera.
to su naši korisnici koji su članovi te role. I mi kada smo tu izlistali, naravno nemamo ni jednu rolu, nismo ništa napravili. I sad kad pogledamo, imamo create role. Naravno, dobijemo detalje jedne specifične role, ne sve. Editujemo, naravno. Obrišemo rolu, naravno. E sad, ovo su dva nova endpointa. Zato što kada kreiramo rolu, ona od nule nema ni jednog korisnika u sebi. I onda ovdje možemo da dodamo, da kažemo role ID i da dodamo neke usere u rolu. To možemo da pogledamo samo sekund. Ako pogledamo... Aha, dobro. Da, ja mislim da, iskreno nisam ni probao, probat ćemo danas. Ali mislim da kada kažemo role ID, ovdje stavljamo isto, da li stavljamo ID usera ili stavljamo email usera i sve, vjerojatno je ID usera. Tako da probat ćemo danas pa ćemo da vidimo zajedno kako će se to ponaša, kako dodajemo nekog usera u rolu. I imamo naravno ukloni usera iz role. Koji nam isto jeste role ID, user ID. Naravno da izbacimo usera iz te role ako neko ne želimo više da bude admin ili šta već. Ok. Sada autentifikovani smo i možemo da napravimo neku rolu koju trenutno nemamo u kodu ništa da koristimo te role. To je ideja da sljedeće nedelje uradimo. I pričat ću malo o tome šta je ideja, zašto ovo pravimo i kako će to izgledati. A ajde pre nego što krenem da pričam, tj. Da kreiram role i da se igramo sa time, da li ima nekih pitanja u vezi rola, da li sam sve lepo objasnio i tako dalje. Izvolite, Šima. Ovaj prvi user koji se autentifikuje sa admin passwordom, malo je čudno da on nema admin rolu. Kako interno Flask to reguliše? Polje, svaki user ima polje koje kaže is admin. To ako pogledamo, ovo je FreeNIT framework. Ako pogledamo usera, u stvari ne treba nam ne API, nego nam treba, ovo je sad sam source code FreeNIT-a koji koristimo. Namjerno sam ostavio ovaj sajt otvoren zato što sam pretpostavio da ćemo malo kopati po source kodu. Ali ako vi pogledaš ovdje model za usera, on ima polje koje se zove admin, koji je boolean field. On jeste admin u smislu naše aplikacije kao user, ali u smislu razmišljaj sa korisničke strane. Admin ovdje može da radi sve, ali ti možeš da definišeš admina kroz aplikaciju, da ne bude admin na samoj da može da briše role, dodaje role i sve, nego možda definišeš admina koji možda je, ne znam drugačiji naziv da to kažemo, ali admina koji može da manipuliše blogovima. I on jeste admin sa strane aplikacije, ali nije admin celog sajta, jel te? Zato što ćeš možda imati, kao što sam bio rekao, da ćeš možda imati neku tehničku podršku ili nešto koja može da pomogne korisnicima ili šta već. I zbog toga imamo role gdje možemo da damo određene dozvole i određene endpointe da se koriste samo u slučaju da su članovi te role. Jel to ima smisla što sam sada rekao? Da, i tekako, to u kodu je tu napisano i to samo čekiramo i gotovo. Da. Ako pogledamo,
ako pogledamo register new user i kažemo try it out, on, aha, po default mu stavi da je admin true. Ja mislim, ako se ne varam, da ako mu stavimo da je ovako nešto, zarez admin false, trebalo bi da, evo sad ćemo probati, kreiramo novog usera koji će bude test@example.com i password mu je string i čak mislim da je malo f ovdje. Aha, ja već imam tog usera kreirano, dobro. Ajmo da napravimo test 2. Volim taj test kad pravim nešto. Ali da, ako pogledaš sad ovdje response, vidiš da je admin false. On sada nije admin. Active false je zato što moramo da konfirmujemo novog usera. I to... Aha, treba mi token. Iskreno nikad ovo nisam radio, tako da... Sad ću ja saznati kako to da izvedemo, ali to je ovako, ako se ne varam. Da se ulogujemo kao test 2. Kažemo execute. No, sad će user wrong password. Dobro, nije to. Confirm new user. Još ovdje traži token, ja sam mislio da će mi tražiti ID. A kada sam kreirao usera, tu sam svašta nešto dobio. Ok, ne znam da sam mu... Kako možeš sa istog računara da se uloguješ kao sa više usera? To ne može čuditi. E da, to sam možda trebao da uradim. Da se izlogujem, pa onda da probam. Test 2. Ne da mi forbidden. Ok, ne, nije ni tema ovog predavanja i vidjet ću zašto. Eto, obećavam da na sljedećem predavanju da ćemo proći kroz to šta se tu dešava. Očigledno sam to uradio s obzirom da imam ovog usera. Test, znam da sam prošle nedelje, da, evo, ulogao sam kao user test. Prošle nedelje sam napravio usera, a sad sam potpuno izbacio iz uma zašto sada ne mogu, tako da ne zamerite mi. Ok, da se vratimo mi na naše role. E da, da se prvo ulogujem kao admin, onaj od malo pre. Čisto da tu ne bude zabune. admin@example.com secret. Ok, vratili smo se na našeg admin usera. E sad, za početak vidjeli smo da nemamo nijednu rolu. Ajdemo sada da, dobro, imamo dva usera, imamo usera test i imamo usera koji je ovaj naš admin. Ajdemo sada da napravimo novu rolu i nazvaćemo rolu moja prva rola. Nesta. Eto, u stvari to je opis, evo nekako opis i ime će biti rola, admin rola, neka bude admin rola i rećemo execute i evo ga, description moja prva rola, ID 1, ime admin rola i nema jednog usera. I sada ako kažemo get role details, treba da dobijemo isto. Kažemo role ID je 1, kliknemo execute. I evo ga. Admin role i sve. Ajde tu isto provjerimo kroz sve role čisto, zašto da ne. Treba da dobijemo našu rolu, jel te? E, ok. Sada, u tu rolu... Izvini, jel možeš da izlistaš usere u toj roli?
Upravo sada to i kada pogledaš get role details i klikneš execute, vidiš da imamo ovdje jednu listu users koja je foreign key koji gađa usere koji su u toj roli. To ćemo sada da dodamo usera u roli i izlistat ćemo tu rolu da vidimo šta se tu nalazi. I sada kažemo role ID i ovdje ja mislim da ovako, nadam se da radi. Ako smo rekli 1, bad request, aha. Da li to radi kao... Hajde vidimo baš kako to radi. Ući ćemo u ovdje API. Ovako sada moramo dok nemamo neku dokumentaciju, pa malo gledamo kroz kod da vidimo kako to da izvedemo. I tražimo assign user to a role. Dobro. Role, dobro. Aha. Ako probamo ovako. I kažemo execute, da li smo sada nešto pametno uradili. Opet kaže bad request. Dobro, znači nismo. Da nije veliko i. Ok, mi još uvijek nismo ništa izveli. Ajde, op. Ajde da se vratimo ovdje, da skontamo mi kako da dodamo tog usera. User.getID jednako args od ID. E, ček samo sekund. Da. Ali to bi trebalo. A ovo smo već probali, ali tako, jest. Ok. A da stavimo to pod navod. E da, izvinjavam se. Moja greška. Ne, pogrešan JSON. Mislim, nisam validan format JSON napisao. E, ok, dobro. JSON koristi duple navodnike, ne single navodnike, tako da zbog toga je bilo greške. Ali, da, ideja je što kad sam pogledao ovdje, video sam da dobijem rolu i da onda probam da dobijem usera iz argumenta gdje uzmem ID. I tako sam zapravo shvatio da ova shema ovdje zahtjeva ID usera. I sada, ako se ne varam, kad kažemo get role details i rolu 1, evo ga, imamo našu admin rolu. I imamo u userima, imamo našeg admina koji je ubačen u rolu. Eto ga predlog za ovaj API endpoint da malo bolje ovo formatiramo, da bude razumljivije. I naravno, ako imate nekih ideja da se poboljša Freenit, pull requestovi su dozvoljeni i prihvataju se. Tako da, to je uvek ok. Dobro, sad smo mi dodali nekog usera u rolu, vidjeli smo kako se to radi. I šta mi sad radimo sa time? Tehnički, ovo sad što smo radili ne radi ništa. Zašto? Pa imamo samo neki podatak da je user u roli, ali mi ne možemo ništa sa time. Od skoro, ja mislim od prošle nedjelje, je u Freenitu ubačeno one i every dekorator koji malo koriste te role i olakšavaju nam zapravo rad tih rola. To smo mogli peške da uradimo, ali sada je već ubačeno u Freenit da mi ne moramo da razmišljamo. Danas ćemo proći kroz source code Freenita šta se tu dešava, a sljedeće nedelje ćemo već
to iskoristiti i pogledati. Ja mislim, ako treba nam neka priprema, možda sljedeće nedelje, možda one tamo koristimo to, ali ideja je da u jednom trenutku napravimo te role i da napravimo neke usere koji imaju određena prava ili ne. Opet, ako zamislite neku gotovu aplikaciju, imate naravno admin login, imate možda neki manager login, možda imate prodavca i sad ne pričam u smislu bloga, pričam generalno u aplikaciji, pošto je Freenit napravljen da može se koristiti za bilo kakav use case. Ako imate možda prodavca i imate možda nekog kupca ili kako god već, imate poslodavca i nekog ko želi da nađe posao i tako dalje. Pa onda to su dve različite role, mogu da vide dve različite web stranice ili pristup različitim stvarima. Tako da to je ideja. Ja ću sada da se prebacim na source code koji se nalazi, evo, GitHub, Freenit framework, backend, blob, evo ovako, da pošaljem ja to u chat. To je decorators.py. Evo ga u chatu source code. I da pogledamo šta se tu dešava. Imamo neki get user, to neću da prolazim kroz to zato što nas ne zanima. Mislim, to ne zanima. Ne zanima nas zato što nije ono o čemu ćemo mi da pričamo. To je, kao što sama funkcija kaže, get user i to je to. Ali, imamo ovako. Imamo ovu funkciju koja se zove every. Šta je ideja? Ako koristimo, samo sekund da proverim pre nego što lupim glupost, ja da uradim ovako. Dobro. Da. Aha, ok, to je dobro. Sad izvinite na čekanju malo dok ja proverim samo da li je to dobro. Jeste, ok. Imamo naš every i dole imamo naš one. Ako koristimo ovako nešto, pošto su to dekoratori, i vidjet ćemo sljedeće nedelje kako ih koristimo, da ne bih komplikovao sada. Ali ako koristimo dekorator i ne stavimo nijednu, pošto on radi sa rolama, ovi dekoratori, kao što vidite ovdje u argumentima koji uzima role, to je niz rola, i ako ne stavimo nijednu, ako je prazan niz, ovi dekoratori dopuštaju samo adminu da koristi. A sorry, ja mislim da je only, da, def one, ok, nisam siguran da li ovdje treba da bude one ili only, ali vidjet ću sa makeom. Šta je ideja? Aj se vratim, pošto sam sad počeo da pričam, možda nepovezano. Imamo, ne zapravo, jeste one. Imamo every i sad imamo neki niz rola. Kada pravimo neku funkciju, neki API endpoint, ako mu stavimo dekorator every i damo mu list rola, naš user koji pristupa, jel te, toj funkciji, mora biti član svih datih rola
da bi mogao da pristupi. Znači, role ne moraju da budu samo na nivou admin i korisnik. Možemo se spustiti mnogo, možemo to raščlaniti na mnogo više i napraviti rolu koja može da edituje blog, koja može da edituje usere, koja može da edituje, da raščlanimo tako stvari. I onda možemo reći, da bi koristio ovu funkciju, tvoj korisnik mora da bude član svake od ovih rola, ili ako koristimo one, ideja je da korisnik mora da bude barem u jednoj od navedenih rola da bi mogao da koristi funkciju. I sada to možda trenutno nema smisla, ili ima, ne znam, ali ako trenutno nema smisla, evo, verujte mi na reč, kad dođemo do toga da zapravo koristimo, imaće malo više smisla kako se to dešava, ali za sada pogledajte sa te strane da možete stvarno da raščlanite, ako razmišljate sa aplikacije, sa pogleda na aplikaciju, možete da raščlanite, evo, na primjer, na ovom BigBlueButtonu gde trenutno streamujemo, imamo prezentera, imamo admina i imamo ljude koji su samo došli gledaoci. Naprimjer, admin može da bude i prezenter u isto vreme, on može da bude član obe role i da ima funkcionalnost i prezentera da postavi prezentaciju, da šeruje screen ili šta već, i da bude admin koji može da kontroliše sam tog, da mutira ljude ili šta već. I imamo korisnike koji su član korisničke role, a naravno i admin može da bude i u korisničkoj roli, tako da u tom slučaju mi već imamo tri role koje koristimo, evo, na ovom streamu. Sad ne znam da li su oni tako implementirali, ali eto primjera. I onda sad u nekim situacijama možemo da tražimo, ja želim da budeš barem u jednoj od tih rola, naprimjer, želim da bi mogao da slušaš ovo predavanje, ja želim da budeš barem u jednoj od te tri role admin, korisnik ili prezenter, ako razmišljam sa teme admina nekog bloga, ja želim da si u svakoj od ovih rola, da bi mogao da izedituješ blog, obrišeš usere i tako dalje. Tako da, možda nije najbolji primjer, ali dobro. Tako da, to je ideja, to je zašto imamo te dekoratore i zašto su ubačeni u Freenit, i vidjet ćemo kako ćemo mi to koristiti. Tako da, ja mislim da... Ja nemam, evo da pogledam. Ovo je isti, inače, source code, samo što je na drugom mestu. I mislim da je meni je čitljivije, ne znam. Evo pogledam ovu every rolu. Znači, za svaku rolu u ovom nizu. Da, ovo gore neću da komentarišem, zato što to je samo da dobavi podatke i neki deskriptori, neki dekoratori i tako dalje, koji nama nisu bitni. Nama je bitno samo kako rola radi. To jest kako ne rola, kako dekorator radi. Ali dobavi mi sve za svaku rolu koja se nalazi u ovom nizu koji dobijemo. A ako rola nije u user roles koji smo ovdje uzeli, znači mi smo ovdje uzeli dobavili sve role koje ima naš user koji želimo da proverimo, i ako rola nije u tim, ako naša jedna rola koju smo mi uzeli se ne nalazi u roli koje smo uzeli od usera, onda kažemo ne možeš da pristupiš. U drugom slučaju, ok, izvolite, ti sad možeš da pokreneš funkciju. A ako želimo one, isto smo dobavili sve role korisnika i isto imamo ovaj niz rola
i onda pogledamo za rolu u, u tim, u tim rolama, u tom nizu što smo uzeli. Ako rola, ako se rola nalazi u, u ovom user rolu, user roles, onda mi vrati rezultat. I ako se ne nalazi, onda mi radi abort, to jest daj mi, ne možeš da pristupiš. Tako da to je, to je ta ideja. Ovo će provjeri sve i ako, ako negde ne naiđe na da se poklapa, ona će reći ne može, a ovo je dovoljno prvom prilikom čim naiđe na prvu rolu koja se poklapa, on će vratiti, e ok, sad je sve ok. Ukoliko prođe kroz ceo niz i ne nađe ništa, tada kaže, tada kaže, e, ne može. Tako da, to je, to je, ja mislim, to i ja mislim da je za danas jako kratko predavanje, ali ja mislim da sam, ja sam imao potrebu, ja sam imao potrebu da, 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 ne potrebu, smatrao sam da, da trebamo ovo da objasnimo pre nego što uđemo, pošto mislim da zna dosta zakomplikuje, posebno kada sada nemamo neki frontend gde je to lakše videti, nego radimo dosta imaginarno, pa sam mislio da trebamo da prođemo malo da popričamo o tome pre nego što, pre nego što uradimo nešto baš, baš u samom kodu. Pre nego što završim predavanja, da li ima nekih pitanja da nešto objasnim? Ok. Ništa, onda hvala vam što ste bili i vidimo se sledeće nedelje sa nekim, sa nekim kodom i sa korištenjem ovoga o čemu smo danas pričali.